Dobar dan, dobrodošli još jedno izdanje emisije Divan Show na kanalu Kurir Televizije. Moje ime je Ivan Gajić i ovog vikenda ću kao i svih prethodnih biti vaš domaćin. I ovog vikenda je zagarantovana sjajna atmosfera zato što imam fenomenalne goste, tako da ne bih da dušim. Zato što imamo sjajnu ekskluzivu, jednu od mnogih. Prvog koga ću prozvati je naš sjajni Ljuba Aličić. Dobar dan i dobro vi meni došli. Bolje vas naši. Ste dobro? Evo, super. Konačno mi da vas ugostimo kod nas u emisiji. Pa eto, meni je drago. Ljubu, radim, putujem. Jest, meni je drago. Dobro, malo sam bio vršnika, malo ovo, malo ono. Aha. Tako, ali sve u redu, hvala Bogu. Tako da, baš mi je drago, eto što sam. E, i meni je veliko zadovoljstvo. U emisiji. Mm-hmm. I moram reći da mi se sviđa ovaj studio mnogo. Divan je, kao i naziv emisije. Jeste, hvala vam puno što ste moj gost. Izvolite, smestite se da prozovem i ostatak ekipe. Ljuba nam je stigao iz Šapca. I sad bi trebalo da i naredna gospođa iz Šapca, međutim, ne, ona je stigla iz Novog Sada. Volite, bila već moj gost. Normalno, moje veliko zadovoljstvo. Današnja gošća je i Slavica Ćukteraš. Dobrodošla. Hvala, još bolje da vas našla. Na, sve. Tako je, vas sve kolektivno ovako. Ušla si u Zmrgud, da li to nešto znači, ne znam. Ma ne, znači ništa, to je samo pesma. Mrgud nisam, nikad nisam bila, niti ću biti što bila. Da, man, bilo ili sam i dobro. Pa mislim, u suštini bitno da smo svi živi i zdravi. E, jes, ti sve ovo ostalo, da, sve reševa. Lepo izgleda, što je najbitnije. Znaš, kad se najgore osjećam. O, ne. To isto se tako kaže, ali nije tako. Prilike, ajde. Prilike. Da. Hvala ti puno što se moj gost, pričat ćemo o svim nekim lepim stvarima koje se dešavaju. Hvala ti. Pričat ćemo o životu. Hvala, hoćemo, naravno. I uživat ćemo u muzici. Tako je. Izvoli. Hvala puno. I za sam kraj jedan preslatki smeško. Volite slušati njene pesme i kažu da je karijera tek pred njom. Sa nama je danas Milica Jokić. Šeher za dan. Šeher za dan. Zdravo, bolje te našla, hvala. Hvala na divnoj najavi. Nisi najavio da sam i ja iz Šapca nekim delom, eto, moj tata je iz Šapca, tako da danas imaš sva tri gosta iz istog kraja. Iz istog kraja, da. Ali moram da kažem, i kada smo dogovarali sa Ljubom, on je rekao obavezno i Milić i Jokić. Ja Ljubo obožavam, on je car. Jeste. Tu nema šta. Tako da imamo... I drago mi je što sam i sa Slavicom. Pa, normalno, podrazumeva se da... dobro si mi, vredna, radna, sve super kod tebe. Vredna, radna, radim na novim pesmama, malo radim ovako, mislim radim. Radim. Tako da sad kreće sezona, tako da ludilo. Hvala ti puno što si moj gost. Hvala tebi. Izvoli, smesti se i krećemo sa emisijom. Pa tako si bila mlađa, nisi bila udata, naravno. Nema sad kad si se udala, onda sam... Pa nije opet udata. Tako je, cool, opuštena. Znači, oni jesu se totalno onako skontale. Ja mislim na prvu. Pa to mislim da je nešto urođeno. Urođeno. Pa jeste. Urođeno. I to ne može. E, pa dragi moji gosti, zvanično i ovako iz moje dnevne sobe, dobar dan. Dobar dan. Dobro mi došli. Sa nekim od vas se po prvi put družimo u emisiji. Ljubo, mislim na vas, drage dame, su moje verne saputnice još od prve sezone i hvala vam na tome. Ljubo, da krenemo od vas. Kako ste? Radite punom parom? Pa ovako, normalno, radim punom parom. Mm? Ne baš tako punom parom, ali radim. Radi. Ima posla? Ima. Novih pesama takođe ima? Takođe, imam još, snimio sam tri pesme, imam još četiri, tako da tako da svaka dva meseca izaće po jedna ili dve pesme. Upo, sjajno. Jednu ćemo imati prilike danas da čujemo od novih, je li tako? Pa da. E, pa dobro, bit će mi zadovoljstvo. Kasnije ćemo uživati, naravno, u toj pesmi. Slavka, je li da pitam za nove pesme ili da pitam za DJ školu ili da pitam za nešto treće? E, da. Ovako, Slavica jeste snimila dve pesme koje nije izdala. Kako sad ti pričam u trećem licu, sve je jako dobro. Aha, dobro. Ali ono sada što je meni preokupacija i ono što je nekako sam malo otišla u drugu sferu i smetnula misli sa neke druge stvari, to je da smo moj partner i ja na moju inicijativu, iako kažu moja DJ škola, nije moja, zajednička je, mislim zajednička je, on je tako učitelj, što bi se rekla, otvorili smo DJ školu u Novom Sadu. Ja vodim sve to, iako se osjećam da ulozi sekretarice. Ti daješ sve informacije, neko kad pozove tebe dobije. Ne, ne dobija mene, ja sam samo prošila upis.
u školu i vodila sam Instagram reklamu. Čekaj, ako se neko javi da gleda ovu emisiju, je li možda ima 10% popusta kao gledalac? Nema niko popust, molim lepo. Kakav si čovjek. Popusta, nema niko. I ostalo je još samo dva mesta. Pa daj popust za ta dva. Dva slova, ne može. Dobro. Dobro, nema. Ja htio, ali ne da. Ne, tebi džabe. Pa ne za mene. Nego? Pa za gledalce koji gledaju ko se javi. Evo, može. Eto. Ko se javi, znači DJ škola u Novom Sadu, može dobiti 10% popusta. Da, ali kako kažu influenceri, ovde nalazit će se onaj kod Mrgud. Samo pozovete i kažete Mrgud, ona će znati jeste gledali emisiju. To se sad smislio. Aha, dobro, pa ajde. Ne znam kako to ide kod influencera. Ne znam, nije, ali sad sam. Ovo mi je jako zanimljivo. Nikad se nisam bavila ni sa svojim Instagramom. A sad kad sam to otvorila, to mi je jako bilo zanimljivo. I videla sam da ima zainteresovanih i nekako sam više sada, ne da sam više, nego uz partnera sam se uputila u elektronsku muziku i ljudi jako žele da nauče, žele da budu DJ-evi. Ja sam rekla, ja ću da napravim novog Vladimira Ćića. Bravo, bravo. Ali ne mogu na ovom početku da te ne pitam, pa onda idemo na sve veselje teme. Ovo čemu se ovih dana najviše priča, piše. Šta se dešava u celoj toj situaciji? Nažalost, ti i bivši suprug ste na sudu. Da. Ali svaki komentar bi produbljivao moju priču. Ono što mogu samo da kažem da je istina, da smo na sudu. A jel se zna konkretan razlog šta je? Naravno da se zna, oko starateljstva i to je to. Jel postoje moguće to brzo da se završi? Šta kažu advokati, generalno ti procesi? Ja verujem institucijama u Srbiji, tako da vidjet ćemo sad koliko će to da traje, ne znam se. Ali verujem u onaj najbolji mogući ishod. Pa, naravno. Da ostane kako jeste. Pa, mislim, naravno, da. I verujem da najveću podršku imaš od nekog ko tamo sedi iza. Da, od mog emotivnog partnera, da. Naravno i od moje mame, od moje porodice. To je jedan stresan period. I za dete, i za mene, i uopšte za samu. Ali ga ti muški podnosiš i svaka časna. Pa, znaš šta, ono što si malo pre rekla kad se najgore osjećam. Najbolje izgledaš. Da, ali ne dam da mi išta slomi. Bravo. Ajde, držim fige da sve bude onako kako ti želiš, zapravo onako kako pretpostavljam da treba da bude. Vesela emisija, nećemo da formulimo. Mico, kad ti radiš punom parom, Crne ruže, posle toga su se desili dva kavera. Pa sad je izašlo pri neki dan novih pet kavera. Pet, idemo bahato. A radim i na novim pesmama, treba pred leto da izađe nekoliko novih pesama, tako da, eto. Tako da jedva čekaš. Ajmo onda ovaj muzički deo da započnemo baš i sa tvojim playbackom koji si izvela kod nas. Šta slušamo? Crne ruže. Slušamo Crne ruže i vraćamo se u studiju. Znate, za Ljubu ću da objasnim. Zapravo više pustit ćemo Ljubo prvo vaše neke snimke od ranije. Spotovi su u pitanju. Malo ćemo da pogledamo kako je to nekad izgledalo, muzika koju ste tada izvodili i da probamo da se prisjetimo kakvo je vreme bilo i kakvi ste vi tad bili. Ili može? Gledamo pa komentarišemo. Tri pesme, preletali smo mi preko koliko godina karijere? Jao, da ti pravo kažem, ne znam ni ja, verujem. Puno. Ali ono što je najbitnije kao dokaz svega toga da ima bezbroj hitova. Pa ima dosta, stvarno, mislim sad ne bude sada ja... Pa dobro, ali to je činjenica. Pričam, pa eto, čuli smo, plačete samo mjesenje kiše, šta ti ja znam, mogu u zemlju hode, ako me voliš, pogledam je, da me nabrajam. Ti ne ličiš ni na jednu. Jes, baš tako. Bravo, Mica, pomaši. Crveno vuci. Šta znam, ja sam, ako mogu tako da kažem, imao sam sreće, mora čovjek da ima i sreće. Jeste. U životu, pa imao sam sreće, eto, da sam srađivao sa mnogo talentovanim i... Recimo, kada je u pitanju Rale Ćajić, Maca Ćajić, koji su mi dali Ti ne ličiš na jednu, Plačete stvarno jesenje kiše, onda Novica Urošević, Aca Stepić, Rade Vučković, šta ti ja znam, da ne nabrajam sad. Ima ih dosta, stvarno. I na kraju, naravno,
moj sugrađanin Goran Eganović, koji mi je dao 3 sina, pa mi je dao ovu sad, što sam, što ćemo i posle čuti, naravno. Dobro. Šabačku pesmu. A jel znate, imali smo prilike nekoliko tih perioda da prođemo s ovim pesmama. Kad ste bili najsrećniji i najzadovoljniji svim tim što vam se dešava? Pa evo, ako ja sam moju prvu pesmu snimio sa Jovicom Petković, to je bila zajednička produkcija Sarajevo Disk, Beograd Disk. To mi je bila neka oskočna daska. Pesma nije tako bila poznata, ali, Bože moj, čula je se malo. E, onda su se ređali hitovi. Eto, vidiš, zaboravio sam čoveka koga najviše trebam. Ako kome treba da se zahvalim, to je gospodin Žile Jovanović iz Mladenovca, koji mi je dao prelepe pesme. Lepa Maro, Dva dobra druga, Da li još u Šapcu živiš, i Šta ti ja znam. Tako da li još u Šapcu živiš, to je... Stvarno, eto, njima sam zahvalan, ne samo njemu i svima njima koji su mi davali te dobre pesme, ali što je najbitnije, ja sam odlučivao sam u tom izboru. Tako da, znao sam u ostalom šta je dobro. A najbitnije je kod mene bilo tekst, pa onda sa muzikom možda se igraš posle. To jest. Slavice, da vidimo kada je tvoja retrospektiva u pitanju, koliko si mogla da biraš, koliko si ti našla pesme, a koliko su one tebe pronašle. Gledamo pa komentariš. No, nastavi, sad ovi momenti su uvek najzanimljiviji. Slavica kaže bila luda ko struja. Dobre. A što je bilo pozitivno? Da, mislim, video se moj žar na sceni. Znaš, nisam prezala ni od čega. Mislim, pre toga sam ja, pre Zvezda Granda, sam pevala u Šapcu na restoran Tijana. To je bio na nekom... Kako? Evo, ja ću da ti pomogne malo. Slavica je uvek bila pozitivna osoba. Sva je bila energična. Da ne kažem... Prculjak. Da, jeste. Razumeš, i bila je pozitivna, imala je karizme, imala je svega, znači. I naravno, išla je svoji koracima, tako da, hvala Bogu, i uspela je. I uvek je znala šta hoće. Hvala, Ljubav. Pa jesam sad, ali mislim da sam više znala kao mlađa nego sad. U čemu to najviše vidiš? Ne znam, da li je to kod žena sam? Dobro, mlađa kad si bila, nisi bila udata, naravno. Kapatak si bila mlađa, nisi bila udata, naravno. Sad kad si se udala, onda si malo... Pa nije opet udata. Ne, nego misle kad smo mlađi da mi ne vidimo opasnosti, ne prezamo ni od čega i veće su nam želje, veće su nam koracisti. Mi sada u ovim godinama više razmišljaš šta će biti. Tada nisi razmišljala, pa uvijek je nešto dobro bilo. Jer ti nisi imao vremena ni prostor da misliš nešto loše. Ali se vidi na svakoj pesmi, na svakom nastupu u Grandu se vidi moja želja za scenom. I taj žar. Ali to mislim da je nešto urođeno. Urođeno. Pa jeste urođeno. I to ne može da se... Sve si iza kamere. I to ne može da se nauči. Ne može. To isto, kao što sam malo pre gledali snimke Ljubine, kada on peva, pa to je sa emocijom. Samo da ga gledaš i to kako on, koju dikciju čovek ima, to se ne uči. Ili imaš ili nemaš. Tim je rođen. Prosto on kad stane na scenu i kad poče peva pesmu, Ljubi se veruje. Naravno što imate vanvremenske pesme, o tome da ne govorimo, ali sam njegov nastup... Kada on stane, on stvarno osjeća svaku pesmu. Eto, ako se vidi moja žarka, želim da se dokažem. Ej, i treći snimak, pa mislim ta prva sezona Zvezda Granda, kad je bila, ako se o nečemu u to vreme najviše pisalo i pričalo, jeste tvoj odnos sa Tanjom, da li su svađi, da li niste. A prošli put, kad si bila kod mene u istoj emisiji, zapravo si mi otkrila da neko sa kim se ti najmanje družila, zapravo bio Nemanja Nikolić, a ne Tanja Savić. Pa gledaj, definitivno mediji tada u to vreme uopšte nisu znali istinu. Da uzmem u obzir da je to bilo pre okruglo 20 godina. Tako je. Uopšte nisu znali istinu o Zvezdama Granda, ko se s kim druži, ko se s kim ne druži. Sve to je bilo plasirano manje više od... Grand je vodio računa o medijima, to mora da se... Ali neke priče su bile nezaustavljive. Prosto čelnici nisu mogli da zaustave priče, Tanja i ja u svađi, što uopšte nije. Ali je jedna istina da Tanja i ja smo različite i nikad nisu mogli da budemo
da se mi družimo intenzivno. Da budete prijateljice. Tako je. I to nije ništa nenormalno. Mi smo samo tu stavljene kao jedine dve ženske osobe i sad, hteli ne hteli, mi moramo da nastupamo zajedno. Poštovanje je bilo i s jedne i s druge strane. Ali jedine s kim nisam razgovarala godinama je Nemanja Nikolić. Eto, da. To na primjer, niko nije znao. Da, jer je uvek fokus bio Tanja i ti. Tako je, da. U suštini za kulise je nešto drugo bilo. Da, ona je pevala sa Nemanjom na festivalu, pobedili, a nisu razgovarali. Nismo razgovarali. Pevali, nastupali, sve super, a ne pričaju ljudi. Pa dobro. To se zove profesionalnost, a? Da, a prije to niko nije znao. Da. Pa sjajno. Niti je to ikog zanimalo, meni što je to moment. Pa, svi su gledali da li si dobro sa Tanjom. Eto. Znači, na pogrešnu stranu uvek se gleda. Zašto? Mico, da vidimo na koju stranu su kamere i ti gledali u ovim snimcima, može? Ajde. Mico, pa šta smo ovo providjeli? 11 godina? Jaj! Šta si ti, kako si ovo našao? A preslatko si bila. I Slavica pohvalila da pevaš tačno. Jako tačno, da. Milica inače je fenomenalno peva i drago mi da sam i upoznala. Takođe i meni. Znači, Slavica je tako cool. Da. Tako je cool, opuštena. Znači, ona i ja smo se totalno onako skontale na prvu. Tako da baš mi je drago što sam sa njom danas i naravno sa Ljubom. Dobro, naravno. Pa da, to je snimak sa 11 godina iz škole pevanja kad sam... Tad sam išla pored osnovne škole u školu pevanja i u muzičku školu. Za mnoge koji ne znaju, svirala sam hornu, to je duvački instrument. Da, kao puš. Kao truba izgleda, samo okruglo. Ali dobro, mislim. I ovdje sam bila onako baš mala, mislim, vidi se i po kosi. A čekaj, znaš i dalje da sviraš tu hornu? Sa Nikolom Rokvićem, eto to je bilo. Znaš da sviraš? Hornu, pa nisam probala od niže muzički. Ali mogla bi da uvedeš ovaj neki nastup da imaš malo hornu? Sljedeći put me zove, doći ću s hornu. Jel imaš hornu? Biću viralna. Jel imaš hornu? Nemam, ali nabavit ćemo. Kupa. Nabavit ćemo. I ovo drugo što smo vidjeli, to je kaver. To je sada pre... Kako zove? To nije kaver, jel jeste? Pa, to jeste kaver, da. To je snimila jedna divna pevačica, Elena, tu pesmu. Ja sam to prepevala, Prodavnica ljubavi. To su sada tih 5 novih kavera koji su izašli pre neki dan. Tako da, eto... Želimo vam puno sreće sa tim. Hvala puno. I želim ti da se desi ovako neki hit ko vrata tvoj baš. Hvala puno, ja se nadam isto, eto, spremam nekoliko novih pesama, tako da trebalo bi to sve zajedno da izađe. Tako da je taj gospodin sve dao po 500 evra, po 500 evra. I treći put sam doživjela opštu tuču. Mladožen je uzeo flaše pa lupa. Kaže, mlada nije Milina. Spakujte se u hotel, svi kaže. Dešavalo se, na primjer, gađanje tanjirima, na primjer. Ali ne dešava se to uvek, zavisi kako kad. Ljubo, Ljubo, idemo, nastavlja se. Nastavlja se, mlada Nemina, kaže. A sada mi vas troje trebate, imamo igricu koja se zove Ili Ili. Ja sam zadao jednu temu koja je baš onako light i trebamo da biramo po vašem mišljenju od narednih 6 ponuđenih izvođača ko je kraljica privatnih veselja. Ćana ili Nataša Matić. Uf, i ona dosta radi. Pa zato smo ju stavili na listu. Ko će prvi? Ljubo? Ćana. Slavica Ćana. Ljubo, vi? Pazi ovako. Ako gledamo po nekom kvalitetu, onda je to Nataša Matić. Tako da sam ja za Nataša. Za Nataša. Mico opet presuđuješ. Mico. Ajde, Mico. A što se uvek na meni to zalobi? Ajde, sljedeći put je ovo. E, sljedeći put je ovo. Da. Ajde. Pa ja znam da Nataša Matić peva fenomenalno, mislim, tu nema šta. I ona radi dosta tih veselja, stvarno. I Ćana isto, mislim, Ćana je jako puno tražena. Ćana, eto. Pa Ćana. Dobro, Ćana, bravo Ćano. Treći krug. Mico, olakšavamo ti sad u narednom krugu. Aha, sad idemo od mene. Da. Dobro. Da vidimo ko sad Ćani staje na crtu. Jana. Pa Jana. Jana, prvi glas, Ljubo. Jan. Jana, dobro, pobedila Slavica. Janu. Jan, 3-0. Janu mnogo volim. Svi volim. Mislim i Ćanu, naravno, ali Jana je... A vidi, to ne znači
Pa sad ja ne volim Čanu. Naravno. Ne, nije to ta igra. Znači ja Čanu mnogo volim i obožavam. Naravno. Peva i sve. Ali eto tako je to. Da, pa dobro, igramo se, naravno. Da vidimo sad ko Jani staje na crtu. Jana pobedila Čanu, a Jana sad ide sa kim? Snežana Đuršić. Micu, aj ti opet. Da ne... Jao, što ja da biram? Pa eto, ja se onako više, da kažem, mislim, Snežanu jako poštujem kao izvođač. Ona je vrhunski vokal i ona peva identično kao na CD-u, što se kaže i dan danas. I ona upakovala. Janu mnogo volim ovako privatno, tako da nek bude Jana. Pa dobro, pa imaš pravo, bliža ti je, bolje ti leže. Ljubovi? Bez kompromisa, Snežana Đurišić. Snežana. E, Slavka, 1-1 je odlučio. Slavice. Dobro, mi smo mlađa generacija. Da, mi smo mlađa generacija. Da, tako da... Iskreno, pre bih kući pustila da slušam Janu i njene te pesme i da igram, nego Snežanu Đurišić, jer mi je nekako Jana bliža. Bliže ti muzika. Jel glasaš za Janu? Ja za Janu, da. Dobro, Jana ide dalje. Da vidimo... Zorica. Opet od mene, ja. Pa kako hoćete sad? Ajde, ne, ajde sad Ljubu da ostavimo za kraj, da on presudi ako bude. Ja ajde, baš. Ajde ti on prva, Mico. Pa mi se Zoricu birao. Zoricu, pevala si i na koncertu? Jeste, pevala sam Zorici na koncertu i ona mene od malih nogu, od kad sam se takmičila, podržava. Naravno, i Jana me podržava, ali Zorica. Zorica ti bila i u žiri. Zorica. Da. Slavice? Ja sada gledam kad sam kući, šta bih. Dobro. Janu. Jana. Ljubovi... Evo ovako, ja moram da kažem, ja neću da gledam ovaj... što Slavica kaže maločas. Vi neće da gledate od kuće? Volim, volim da vrckam, da igram, da ovo, da ono. Pesma mora i da se sluša, se razumemo. Tako da, bez premca, ona je kraljica narodne muzike Zorica Guzo. Zorica? Da, tako da, dobro. Zorica i pobedila i... Dobro, dobar je izbor, okej. Okay. Odličan. Odličan, nema šta. Zorica, kraljica. I već ima neku krunicu na glavi, tako da, kao da smo znali. Najveći bakšiš koji je dobio bilo je 25.000 evra na jednom veselju. Da li je to tačno ili nije tačno? Slavica kaže da to nije tačno. Mica kaže da je to tačno, žena bila videla. Ljubo, je li to tačno? Evo ja kažem da je tačno. Pa tačno. Ej, u zdravlju da ih ja potrošite. Ja mislim da uzimu i više. A ne, na jedno veselje uzao baš 20. Jeste, evo sad ću ja da kažem. Aha. Pa nekada je to bilo tako. To je bilo u Berlinu, to je bio neki sunet. I ja sam pevao pesmu Njen oproštaj. Tako da je taj gospodin... Zaboravio sam mu ime, sve davao po 500 evra, po 500 evra. Naravno, nisam ja sam uzeo to, normalno to se podelilo sa kolegama i tako da, to je najveći bakšiš koji sam ja. Kuku majko. I u životu nisam vidio toliko para na gomili. Dobro. Nećemo u mojoj tužnoj životnoj priči. Na jednoj svadbi gde je pevao, desio se ozbiljan incident između mladenaca, pa je slavlje prekinuto. Da li je to tačno? Slavica kaže da je tačno. Milica kaže da je to tačno, a Ljuba kaže da je to tačno. I kako se Ljubo reaguje u takvim situacijama? Jel može to uopšte da se reaguje? Pa kao, mislim, ne možemo mi da reagujemo. To. Ljudi su normalno raspoloženi, veseli, neki su ljubomorni, neki, šta ja znam, zaljubljeni. Tako da dođe, to i ne... ako... Moram da kažem, ne samo kod Romana, njihovim svadbama, već... I kod Majih Vlaha isto. U Srbiji dođe do koškanja i tuče i tako. Pa ima, nema to da. Da li je do alkohola, do nečega što... Da. Do svega. Ali, Ljubo, ono što kažu jesu da su romske i vlaške svadbe najzahtevnije, ali to tačno? Pa jesu. Jesu. Pazi. Šta znam, ja volim te romske svadbe da pevam. Ljudi su stvarno veliki kavaljere, to može da potvrdi i Milica. Jeste, stvarno, to je istina. Ja radim isto. Slavica je možda verovatno malo pevala. Tri put samo. Nemam ja nikakvo iskustvo. Ali su stvarno veliki kavaljeri. Stvarno su veliki kavaljeri. I mi Vlasi isto. Da. Moram da nas pohvalim malo. Slavica, što je bilo najteže sad nevezano od igrice na tebi, na tim romskim proslavama? Pa si samo tri puta pevala?
Dužina trajanja? A gledaj, prije put kad sam otišla, prepevala sam svadbu u Parizu. I to straže samo moje pesme. Prepevala sam. To su sati, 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 jedne te iste pesme. To je strašno bilo. E onda... Pa jeste, onda straže da se ponavljaju. Tako je. Onda drugi put, uopšte nisam spavala, nešto, mi smo otišli u hotel, budili su nas posle sat vremena, ajde, ustaj, idemo, gde ćemo, rekao. Kaže, pa nastavlja svadba, pa kako se rekao nastavlja sat, sam legla, nema, kaže, ode pauze. Nema, kaže, opet kreću se, jao, majko moja mila. I treći put sam doživjela opštu tuču u Rimu. Sam ja rekla... I doživjela je traumu. Traumu, ja sam rekla, ja, znači, nema tih novaca više za moj stres. Ja sam anksiozna osoba, meni ovo ne treba. Ja sam isto svašta to videla. E, da, i onda sam rekla da je... Ali dobro, mislim. I moram da kažem, oni su stvarno super ljudi. Jesu. Oni ne traže od mene pesme koje peva Snežana Đurišić, Verica Šerifović, Ljubali. Ne, oni su mene striktno zvali zbog mojih pesama i oni samo to traže. Što se tiče toga, uopšte nisu zahtevni, kavaljeri su, znači, ogroman novac daju, samo što je tu konstantni rad i stres. Ma dobro, oni su, pazite... Meni je stres. Pazite, oni idu, recimo, kad idu po mladu, oni ustaju ujutru u 6 sati. Pa i mi i tad ustajemo. Da. Pa čoveče, pa ne udajem se ja. Traje to do ujutru, do 5-6 sati. I spavaš sat vremena i opet. Ali moram se ne dovežem na Slavić priču. Oni, pazi, oni ne prave problem bez problema. Jeste, i onda se posle pomire. Ali nema, vidi, nema ovaj svrhe da bude problem. Nema, jes. Sada jedan put mi pevamo, znaš, jedno kaže, ja vidi, bila neka je Vida Jovanović, ona je pokojna, znala je ciganski. I jedan put Ladoženja uzeo flaše pa lupa, znaš. Obe fipske flaše lupa, šta mu je rekao, ovaj poludio, znaš. I kaže ovaj, rekao, vidio šta je, šta se dešava s ovim? A joj, ne smijem da ti kaže, Ljubo, šta ti? Kaže šta, ne smiješ da mi kažeš, znaš. A ovi stalno uzimaju mikrofon, Ašuro Malenka Čokar, znaš. To je psovka. Ovaj, čujte mi, cigani, šta ti ja znam, nešto, znaš. I ovaj, kaže, mlada nije nevina. Pakujte se u hotel, svi kaže. Šta je sad, Bog te ljubio? Kako mlada nije nevina? Znaš, otkud znam, da li treba bude ili ne treba? Mlada nije nevina. Kad posle sat vremena? Ipak nevina. Dolaze oni, borazer, lupaju. Ljubo! Ljubo! Idemo, nastavlja se! Nastavlja se, mlada nevina! Kaže. Mi sad dolazimo. Mi sad dolazimo ovaj, ono, ranjavan i onom oku, onom ruku, onom glava zavijena. Isto, i nema, pomirili se oni, nema problema. Vlada, ne vidi. Ja sam isto bila, evo, upravo je Ljuba. Ja sam isto bila nekoliko puta dešavala se, na primjer, gađanje tanjirima, na primjer. Ali ne dešava se to uvek. Zavisi kako kad. Da li je to, ne znam, u sekundi, što kaže Ljuba, posvađa se oko, nije oko ništa bitno. I onda se pomire, posle bude sve okej. Ali dobro, mislim, oni su tako... E, ali da mi je da pitam tog čovjeka što je prvo utvrdio da mlada nije nevina pa da je nevina. A dobro, to je njegov, ali moram da kažem opet da oni stvarno, oni nikad muziku ne diraju. Nikad. Oni među sobom rešavaju što imaju. Oni među sobom, znači, ne. Ne, muzika je kod njih apsolutno maksimalno ispoštovana, tu nema šta. Slavici, sada čitam o tebi neke informacije i dezinformacije. Ljubo, vi i Milica... Pokazujete da li je to tačno ili nije. Pesmu Tako mlado, Tanje Savić zapravo je trebalo da otpeva Slavica. Šta mislite? Milica kaže da nije tačno. Pa ne znam. Ljuba kaže da nije tačno. Šta kaže Slavica? Ja ne znam, ljubo sam, ali ne. Nije tačno. Pa pogodili ste, pa dobro, da. Ali zvuči zanimljiva dezinformacija. Zato, izvinjam se, ali zato Tanja Savić nije otpevala Mrbu, da. Planira ponovo da suda. Zašto ovaj uzdah baš sad? Pa, ti ko još planira suda? Ajde. Ne znamo to se nikad ne zna, jel' tako? Ali ajde da kažemo da. Ajde, da. Da. Pa ako sam u zajednici, ja sam već udata, jel' tako? Tako je. Tako je. Donekle. Mislim... Čestitamo.
Šta ti tamo? Šta? Ništa. Bože moj. Pa ako, da. Ali da praviš svadbu, da dođemo onda. Ja ću vodim program Ljuba i Mica. Ja dolazim odmah. I ja dolazim. Ja, znači imamo i voditelja. I moramo ono ko nas ovam romskim kutiju i pare. E, koliko dao? To ću ja da otvaram. I da pišem. Predstavim da dao 100 evra, pišemo sve. To ćemo svi. I poklone posle. Sve. Mico, sad o tebi čitam podatke. Smetaju što je uvek oslovljavaju sa Dačićeva snajka. Uvek čuje, pročita Dačićeva snajka, Dačićeva snajka, Dačićeva snajka. Pa sigurno, želi devojka da ima svoj identitet. Pa mislim... Ljubo, je li joj smeta ili joj prija? Smete. Ljubo! Pa ne smeta je. Ti smeta. Pa znaš šta, ja sam rekla više puta. Ne smeta mi, ali opet s druge strane, naravno da želim, što kaže Slavica... Milica Jokić. Milica Jokić u narednom periodu, u životu svom, da se izgradi moje ime. Jeste. I prosto da budem u muzici. Ivice Dačića, snajka. Znaš ovaj Ivice Dačić, ovaj političar? Što ima sina, pa ona je sa sinom u vezi. Nju zato zovu mala ministarka, nisam... Stvarno? To me ti zoveš tako. Da. Koliko Slavica je neinformisana. Bože! Ti ne znaš Slavica? Ne znaš za to. Kako ne znam? A svi znaju. Svi ti? Ljubom. Evo ja recimo znam... Ovako mi je tajna. A ne, ja znam, rekom... Vidio sam dečka, mnogo lep dečko. Jeste, iz dobro porodice. Bez obzira da li je Dačićev i... Znaš ono. Pa kad smo već kod dečka, izjavila je da kad se bude udala, da će smanjiti pevanje i da će se posvetiti porodici. Jo, nemoj to da radiš. A da li je ona to izjavila? Me izjavila. Ljuba kaže nije. Si izjavila ili nisi? Nisam. Uf, dobro je. Dobro je. Nisam, smatram da, mislim, svakako treba se posvetiti porodici kad dođe za to vreme, ali mislim da karijera ne treba da trpi. Pa ne treba. A tako? Tako da, Slavici je drago što to nije tačno, ali tako? To. Znaš, mene je primer kako ne treba. Ja i Slavica. Da bi rekla Nataša, gledaj meni i radiš. Slavica ima toliko hitova, znači ona ne mora ništa da snima više. Čekaj, ja sam u vrhunac karijere, ja sam ostavila sve. Eto, primer kako ne treba. Jaj, ali ti imaš toliko hitova, ti si svakako zvezda, tako da to nema veze. Pa što bi rece, pa i ti si zvezda, što? Ona je zvezdičica. Nisam još, po ne. Na neki svoj način. Ona jako dobro peva. Da. Ja nju znam s TikToka. Tu sam na nju prvi put i valja kako se dugo zadržavam na njenim snimcima, meni stalno ona izlazi. Da, i slušam i ja kažem, ovo je fenomenalno. I kad sam je videla, ja sam se ozarila i ja vidim da nju sretim. I meni je drago zbog Slavice. Fantastično peva. Evo ako, ja moram... Izvini. Tako da, ona se trudi. Kaže, došla je iz Beča, sad pa nije spavala na emisiju. To ja sećam se da sam ja tako radila. Ne postoji čovek koji se trudio da mu se trud nije isplatio. Tako da nju sigurno čeka jedna jako lepa i dobra karijera. Hvala, nadam. Sigurno. Ja se nadam. Evo ovako, mene gde god da gostujem, stvarno nije sad što je Milica tu pored mene, mnogo mi njih pitaju za Milicu, znaš, kako ona peva. Oni znaju u stvari da ona dobro peva, rekao, ona odlično peva, rekao. A i potvrdio sam, rekao, ja sam je pokazao jednu moju pesmu, koju sam mislio da je dan da snimi. Znaš, i međutim, dobro, imala je nekih problema tamo vamo, ali je otpevala strašno tu pesmu. Ljubo mene uvek hvali, ja to moram da kažem. Ne, ali tako je, ne bi te hvalio da ne znaš da pevaš. Pa znam ja to, hvala vam puno. Da, Ljubo je... Ljubo je stvarno iskren, ne mogu da kažem. To može da priča ko šta hoće. Jeste, vi ste direktni iskren. I bit će, ali vidi, nije mi drago što nisi prihvatila tu pesmu. Kada ti javno kažem. Njom bi napravila veliki hit, ja tvrdim životom. To ću ti potvrditi kada ja budem snimio i vidjet ćeš. Ljubo, dok vi ne snimite tu pesmu, ali se vi slažete da mi čujemo sad jednu vašu pesmu? Zašto ne? Može, šta slušamo ovde kod nas u studiju? Pa, ona se zove kratko šabačka pesma. Pa, ajde da zaokružimo ovu šabačku priču šabačkom pesmu. Da,
na razgovor. Slavica nam služi tu za dizanje atmosfere. Ulazi neko ko nije iz Šapca, a prati vaše karijere i prati šta se istražuje na internetu, šta se čita o vama. U studiju ulazi koleginica Milica Stanimirović, koja će vama da prenese sve ono što na internetu, da kažemo, običan narod čita i istražuje šta ih najviše interesuje o vašem životu. Prijatan život odmah. Normalno. Normalno. Da skratim ovaj ugod. Kopaj, kopaj odmah. Prijatan život je uvijek na prvom mjestu, to vam je jasno. Koliko god se trudili, karijera, pesme i tako dalje, uvijek ljudi hoće da vide šta se to dešava u vašoj kući, iza kuće, kakva je u stvari kuća. Ako već tako mi pođu malo i pospreme da pomognu. Pa, to bi bilo najbolje, ali nešto se ne nude. Ali se ne nude nešto, jel da? Slab. Od koga krećemo, aha? Ajmo kad smo kod kuće, vaša kuća. Ljubinja kuća, normalno. Tako je, toliko se googla kako izgleda, pa onda odakle je nameštaj. Sve sam to našla. Što je to toliko zanimljivo? Koliko se novca u stvari uložilo u tu kuću? Pa i meni je bilo zanimljivo da gledam iskreno. Jel da? Nije to izniklo od jedan put. Znate, uopšte, šta znači kuće, imaju svi kuće, naravno. Pa dobro, hvala Bogu, tolike godine ja radim pevački posao, da ja i moja supruga smo, recimo, donosili iz Amerike, iz Australije, neke stvari koje stvarno mi, jednostavno mi to volimo, tako da, eto, to što ste vidjeli, ako ste vidjeli, tako da nam je to drago. Drago nam je, nije samo da ste vi to vidjeli, svi pričaju, što ja znam, normalno drago nam je. Zašto ne bi bilo drago? Ali to je sasvim normalno za jednog čoveka i jednu ženu, kao što sam ja, kao što imam suprugu Željanu. U ostalom, s njoj sam im posvetio pesmu Svirajte mi za Željanu. Tako, ja smo ona 43 godine u braku, imamo dva sina, to jest ja imam tri sina iz prvog braka, imam sina i tako. To je to. Mislim da ti ljubav pomogla prilično. On preši, privatan život. Stvarno, ja pitala za kuću i dobila sam u stvari sve odgovore. U stvari, ovo su gledaoci tražili, tako je. A evo što nismo čuli jeste ljuba i svađa, odnosno komentari. Često komentarišete i nemate dlaku na jeziku da kažete kad vam se nešto ne dopada i onda neki se možda pevači, vaše kolege uvrede ili... Jel vam to, jel ste nekad rekli što sam ovo rekao, nisam morao baš? Šta znam, ja sam takav tip čovjeka da ne volim da se zatvaram, jednostavno sam iskren. Kako ja sada kažem za nekog pevača da dobro peva kad ne peva? Ajde, kako? Realno. Onda sam ja lud, a mislim da mi ipak narod veruje. Tako da ne dotiču me uopšte. Kako ja sada kažem da Milica Jokić ne zna da peva i Slavica Ćukteraš kad oni znaju da peve? Ne mogu da kažem da ne znaju. Dobro, ali to je lakše kad nekog pohvalite. A ne, pazi, pa kako pa? Bez obzira i kad ne nahvalim nekog, znači on ne zna. Znate kako je Lepa Lukić to rešila? Pa ne interesuje me. Kako Lepa Lukić rešava, ja kažem ako... Evo moj Šaban. Ne interesuje mene kako drugi. Ja sam takav i znači umreću takav. Jednoj koleginici, ako ne znam pravo, kaže da ti nije dan baš. Pa ne. Da vam kažem što, ja pratim sve. Pazi, pratim ja sve, naravno kad mogu, kad ne radim. Pratim ja i Zvezde Granda i šta ja znam. Pa danas mnogo pevača ima ljudi, pa ovo je, pa ovo pre nikad nije bilo tako, verujte. Nema para, nema ovo, nema ono. Razumete, ako si znao, ti Bog da ili ti Bog ne da, nema tu. To ti je tako u životu. A sad i moja baba i deda mogu da snime ploču. Tako da, evo ti, koliko je prošlo, evo znam, Slavica, verovatno, ne moram ja da odgovorim, nemo neko ona odgovori. Koliko je pevača u Zvezdama Granda prošlo dobrih, odličnih pevača, a da nisu prošli? A prošli su oni koji ne znaju da peve. Znate kako? Evo sad ću da kažem. Znači, ja moje koleginice cenim, poštujem, znači, drugarica je tu koja je sa nama,
Sad, ako si pokazao grudnjak, ako si obuko kratko, ako se vide gačice, šta ti ja znam, e, to je što je dobra, je***te, znači, da. Šta je dobra? Pa kako peva? A toga nema. Ima X faktor. Da. Kaže dobar paket. Ali ja mislim da se donekle sve to vraća nazad, da bude sve normalnije. Ali vidite, kod Milice i Slavice oni mogu da se obuku kako hoće, ali oni znaju da pevaju. Pa imaju pokriće, tako je. To je to. Mica, šta imamo za Slavku? Za Slavicu... Dobro, jasno je da se u poslednje vreme najviše googla bivši suprug, razvod, starateljstvo i sve u vezi toga. Možeš da prokomentarišaš ako želiš. Što je to toliko zanimljivo? Opet, privatan život. Ljudi previše zalaze u nešto. Što je to toliko ljudima zanimljivo sada da se googla prošlost? Tvoje. Pa verovatno zato što se kroz neki način prošlost oživljava sada na neki drugi način. To je. Ali mislim da ne treba produbljivati sve to. A što nam je svima zanimljivije da čitamo ako se nekom desi nešto loše nego dobro? Pa sad bi neko rekao, mi smo takav narod, ali ja mislim da je to tako svuda u svetu. Jeste. Da, tako da. Milica je baš upućena u to, ona gleda brojeve, koji procent ljudi je googlao tvoj razvod, a koji ljudi je googlao tvoju novu pesmu, na primjer. Tako da, šta već. Pa, uvek je narod manje zanimala pesma kad uđe na novine nego ovaj... Prijatan život, ajde. Da. Ali dobro. Idemo sledeće. Bivši momci se isto googlaju i kako se izgledalo mladosti se isto googla. To je isto. Frizura drugačija samo. Otpuno isto. Apsolutno. Koji momci? Ajde. Pa bivši momci, samo bivši momci. Slavica Ćuktaraš, bivši momci, to kuci. O, Bož. Ko je ostalo najviše sećanje, nešto najlepše? Pa znaš kako, ja sam ženu godinama. 40 godina. Nemamo odakle nam. Odakle nam godine? Svi mi imamo prošlost. Iz poštovanja prema moje sadašnje vezi ne bi trebalo tako da se vraćamo u prošlost i da mislimo o nečemu ili nekom. Što je prošlo? Tako je. Znači, treba imati poštovanje i graditi jednu zajednicu. Jer da si mene sad to pitala, a da ja sam solo i da imam 10 godina manje, 15 godina manje, vjerojatno bi se izlupetala. A sada, pošto sam, jel te, zauzeta, tako ponosno kažem. Znam i sad kad bi Ljuba pričao nekim bivšim Ljube. Pa ne bi poštovao ženu, tako? Da. Iz poštovanja prema mom partneru i sebi ne treba komentarisati. Šta nam za Micu traži? Šta ih interesuje? Isto, ajde prvo to visina i godište. To je ono što kao zanima. Visina 163, a godište 2001. Sa 63. Nisam nešto mnogo visoka, tako da ne mogu se tim pohvaliti. Uvek možeš tiklice da nosiš, to je... Ali ja se uopšte ne želim svoju visinu, jer smatram da je lepše kad stanem na visoku štiklu. Jel' tako, Slavica? Pa znaš šta? Takvi smo kakvi smo i najlepši smo. Tako je. Ti si takva posebna. I u tome je draž kod tebe. To je istina. Ne, ja moram da kažem, stvarno, izvinite što se javao sad. Ne, samo vi kažem. Ali Milica Jokić je stvarno lepa, zgodna devojka. Slavica je isto također. Nešto su moje Šapčanke, u stvari. Ja sam baba samo. I ti si Šapčanka, nema tu šta. Jesam. Otac ti je tamo iz Šapca i nema tu šta. Stvarno su lepe devojke, znaju da pevaju, kvalitet. Znači, to je to. A, googlaju si i korekcije. Aha. Valjda, žene zanima da li si nešto radila na sebi. Pa... Jel su pratili u stvari tebe kako si odrastala kroz takmičenje? Pa da, okej, naravno. Mislim, svi se naravno menjaju kroz godine, to je sasvim normalno. Operisala sam nos i uradila sam malo usta. Što na televiziji, moram da kažem, da izgleda mnogo veće nego u prirodi. Tako da, i onda tu ljudi kreću da pričaju, jaj, vidi ovo, vidi ono. Ali, mislim...
Nije to ništa. Znate kako? Ja smatram... Evo, ja već dve godine nisam radila usne, nisam popravljala. Šta bi radila Maja Nikolić? Šta ona da kaže, majke ti? Ona je sva od plastike. Maja Nikolić. Maja, u stvari, ja se izvinjam, Maja, moja koleginica koju ja obožavam, ja se izvinjam. Maja Marinković. Ona je sva od plastike, ja kažem, gdje su mi... Da mi je da imam one dve, one za žice, one... Pa da probodem u zadnjicu, onda u grudi i šta ja znam. Da pukne jadna, on će pući jednog dana, nema tu. On će pući, stvarno. On je žalostno. Ja što volim šabački humor, pa niste mogli u bolju emisiju da me... Pazi, ja sam samo realan. Kažete ono što većina mi zna. Ovo, kod Milice super. Ne, ja smatram da svako treba na sebi da popravi ono malo što... možda mu se ne dopada. Tako je. U granicama normale. Nemam naravno ništa protiv toga da će neko stavi sedmice. Ma ne, bre, super je to, ja ti kažem. Ali prosto negdje smatram za sebe, ja sam od uvijek imala velike usta i široka usta. I sad što sam ja sad malo to da budu još veće. Super, ja ti kažem. To je sasvim okej. Ja ti kažem, to je ništa. Evo, veli. Hvala, Ljubo. Super, znači izgled tvoj, mladalački su... Mladalički izgledaš i sve, jesi mlada, naravno, i to ti pristoji. Ja se stvarno trudim da budem iskrena i onako pozitivna. Evo vidiš, Slavica, nema. Šta bi rekao da stavim? Nikad ništa nisam radila. Nema veze, ali šta bi rekao sad za tebe ko? Šta? Ne može ništa da kaže. Samo ljubomorni Ljubo. Pa naravno. Samo ljubomorni. E, ima jedna pesma moja koja se zove Zli ljudi. Aha. E, a tako da onda, eto, to je to što se mene tiče, mislim. Ali mislim da se ljudi generalno kroz vreme menjaju. Nekada je šminka bila drugačija, sada je drugačija. Da, pa sve se menja, da. Tako da je to normalno. Nekada me je neko našminkao loše, sada me šminkaju bolje, ili... Pa gde smeju sad loše da te šminkaju? Pa dobro, ali mislim, zavisi kako ko, to hoću da kažem. Negde ispadnem dobro na slici, negde ne ispadnem dobro, negde. I to je sasvim normalno, do svetla, do svega je, mislim. I onda se nađu neki koji pišu, ja vidim usta. E, ali to što oni pišu, Mica će to onda i da istražuje i naredni put kad budeš došla i sve će da nam objasni. Ništa ne brin. Hvala ti puno i ove nedelje. Vidimo se naravno za nedelju dana, a mi sada idemo na pitanja poznatih. Ljubo, krećemo od vas da vidimo ko vas je od kolega šta pitao, pa slušamo odgovor. Može? Kako biste šta me ko pitao? Evo, sad će sve da vam se kaže. Ljubča, moj dragi, samo da te brat pozdravim. Eto, koliko se dugo nismo vidjeli, imao bih što šta da te pitam, ali neka bude ovako ovim redosledom. Prvo, kako si? Drugo pitanje neka bude da li još u Šapcu živi ili negde na moru? I treće pitanje, brate, kad ćemo opet na ekskurziju, ti, Vlada, Steva i ja? Ljubite druge. Hvala lepo. Hvala, Vane je jedan dečko. Moram tako da kažem, nema veze. Kog ja stvarno obožavam, cenim i poštujem i kao pevača i kao dečka, tako da drago mi je, nije mi se dugo javio, nema veze, ali ja cenim te dobre ljude, recimo njega, Stevana Anđeljkovića, Nemanju Nikolića, šta ti ja znam, ima tih Dinča i šta ja znam. To su ljudi s kojima ja volim da popričam. Pa jednostavno je da ih posavetujem i da se družim sa njima. To je lepo. Eto, to je to. Smo odgovorili na pitanje? Pitao vas je kako ste? Pitao vas je da li dalje živite u Šapcu ili negde na moru? Na ekskurziju. Pa gde ću ja da budem? Ja sam i glavom i bradom Šapčanin. Tu sam se i rodio. Znači, što kaže Tina, ej, gdje sam se rodio? U Šapcu sam se rodio. Udario glavom u kaldrumu. Tako da, hvala ti na tome. I dužan si mi ručak. Lepo. Slavice, da vidimo... Zato što mi se nisi javio. On je htio ovako direktno da vam se javi, da svi vide. Meni je drago. Meni je drago što se on javio, nema problema. Ali mora privatno i ručak je dužan. Slavice, da vidimo koje tebe pitaju šta. Evo, ja bih imao više pitanja za Slavicu Cuteraš, ali eto, pošto treba jedno pitanje, samo neka bude, da li bi volela da ponovo, da ponovo napravimo zajedničku turneju kao što smo nekada
onu 2004. godine, da posle 20 godina se okupimo i ponovo zajedno pevamo. I veliki pozdrav za sve. Pozdrav. Imanja, koliko god da nismo pre bili dobre, smo bili mladi. To bi bilo fenomenalno. I to bi svuda bio uspešan koncert. Verovatno bi radili dvorane. Ali mislim da to nije izvodljivo. Što to misliš? Pa mislim, zato što ne znam da li bi se svi složili. Aha, aha. Ipak je tu šest glava, znaš, u pitanju i sad ko zna šta bi to ispalo, ali ja bih voljela. Ja bih rado odradila jednu turneju, mislim da bi mi to bio reset. Kako ne? Da. I mi bi svi voljeli to da slušamo. Mico, a sad bi mi voljeli da čujemo i ko je tebe imao šta da pita. Ja, može. Ajde da vidimo. Lepo. Ćao, Milice. Kad ti pišem pesmu? Tako i jasno. Sale. Pa ja njega mnogo gotivim i volim ovako, tako da kad god se sretnemo, ja i on se uvek onako ispričamo o svemu i svačemu. I uglavnom se srećemo sa Brajom zajedno. Sale je jedan pozitivac. Pa kad mi piše pesmu? Kad god on želi. To dobro, lepa saradnja neka će onda. Zašto da ne, mislim. Ja bih voljela, naravno. A dok se ta pesma ne napiše, mislim da je Slavko ok da čujemo i jednu tvoju lepu. Da, jednu staru pesmu iz 2000-ih koja se zove Račun... Računaj na mene. Inače, jedna od mojih omiljenih pesama Slavice, i njih moram da kažem. Ajde, džuskamo uz ovu sjajnu pesmu i onda idemo na magičku kutiju. Ljubo, nalazimo se pored magične kutije, aj tako da je zovemo, u fioci, broj 1, u prvoj i drugoj fioci nalaze se neki predmeti koji nas asociraju na nešto iz vašeg života. A hajde, otvorite fioku broj 1, da vidimo šta je unutra i da li možemo da pogodimo šta to ima veze sa vašim životom. Predmeti su ništa, ne skače, ne ujeda, ništa. Slobodno izvucite. Aha. To je kruna neka. Iju. Malo nam se raspala, ali dobro. I to, šta može to da bude, ta dva kad se spoje? Ova dva. Ovo je kruna koja je asocirana, ima veze sa vašim profesionalnim životom. Jel može od ova dva predmeta se neki naziv vaše pesme? Možda. Može. Koja, na primer? Imamo krunu koju nosi kralj. I ovo karirano? Pa dobro, zna se da sam ja kralj, šta sad? To jeste. Bože moj. Jeste. A ovo... Asocirana karirani stolnjak, jel možda bude? Jeste, karirani stolnjak i Lepa Maro. Mogu, je baš tako, Lepa Maro. Jeste. A u narodu se ta pesma zove Kralj kafane, jel može? Bravo, bravo. Pogodili ste. Bravo. Idemo na fioku broj 2. Ovo čuvam, jel? Možete, kao suvenir iz emisije. E, tako. Tu vas to čeka. Fioka broj 2. Da imamo dalje lakše ili teže. Ju. Mhm. Ovo se ne ovo. Dobro. Znači, ovo je za mog unuka, recimo. Dobro. On voli ove... Vojnike. Jeste, vojnike i... Igra se i tako, uživa u tome. Dobro. A ovo je futbal, jel? Jeste. Ali to, ko je direktna povezanost? Futbal i taj neki, da ga nazovemo vojnik ili borac? A vidi, pošto sam ja držao futbalski klub Borac i Šapca... E, to nam je i bila asocijacija. Da, bome. Da. Futbal i borac. Jeste. Jel smo pogodili? Ovo su borčevi, da. Jeste. A sada da vidimo... Kako ćete se ovdje znaći? Dobro. Ili crtate ili rukama pokazujete. Kako vam je lakše? Evo, ja ću ovako. Dovoljno jednom, da. Mrgud.
Bravo. Ajde još jedna treća sreća i to je to. Ovo vam je išlo vrlo lako. Gde si? Je li imam papir? Imam, da. E, sad nije Slavice. Sad je neko drugi. Kako može ovo da se objasni? Malo teško? Koliko ima reći pesma? Ajde da pomognu tako. Evo ovako. Pa tri. Tvoja pesma, Mica. Dobro. Ili treba ja da kažem? Da, da, da objašnjavate. Aha. Čekaj, ljubo. Ja? To mogu ja. Bravo. Bravo, bravo, sjajno. Pa dobro, dobro su, dobro je bilo. Hvala super. Puno. Izvolite zaslužano na vaše mesto. Hvala. Slavice. Slavice Fioka, broj 3. Dobro. Isto, znači varijanta nešto što asocira na tvoj privatni život. Aha, pa dobro, imala sam frizerski salon. Dobro. Kako on? Dobro imala. I da nisi pevačica, ti bi bila šta? Pa frizerka. Pa frizerka. Pa naravno. Pa na. Obožavam. Mogu da te friziram. Znaš kako frizure pravim? Svarno? Slavice, evo dolazim kod tebe da mi napraviš frizur. Ali ja nemam samo kuće, nema na crno radim. Da vidimo šta je Fioka broj 4 na crno, frizerka na crno. E, to je sad zadatak za tebe. Ljuba je supervizor. Mi smo odabrali 6 nekih omota ljubih. Dobro. Ovde imaš ovo su ti magnetići, hronološki ih lepiš. Aha, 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 aha. Ljuba će kaže da li je tako ili nije. Ako hoćeš mogu da ti pridržavam. Čekaj. Da ti dodaje magnete, biraš koju pomoć želiš. Of. Ajde ovako ćemo. Ja mislim da je ovde bio izuzetno mlad. Znači krećeš, ali možeš samo malo pomoć prijatelju. Krenimo ovako. Aha, tako, dobro. Znači... Dobro, idemo, znači... Izuzetno mlad, dobro. Pa manje izuzetno mlad. Manje izuzetno mlad. Dobro. Je ovo. Dobro. Af, možda sam se zeznula, ali nema veze. Nema veze. Ovi... Sad je bio, gde je bio mlad bez izuzetno? E, mogu ja sad ovako? E. Dobro si rekla, dobro. E. Dobro. Ajde da vidimo. Ajde. E. Sad, Ljupče, mislim da je ovako. Ti si moja istina, kaže Ljuba na tom albumu. Dobro. Ju, ju. Ju, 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 ju. Evo, ovako. Dobro. I, Ljubo, je li ovo hronološki tačno? Prvi album, Pruži mi ruku, prijatelju moj. To je singlica? Jeste. Pa jel onda ide, nosilo si burmu moje majke, večeras mi... Pa je onda išao, gde si sada, prijatelju moj? Baš tako. Ti si moja istina? Baš tako. Ona će sanjati crne oči? Da. I dobro, ovo, s ovo je Ljuba... S prvom kišom. S prvom kišom, je li tako? Da. Gospodje, čestitamo, zna znanje, gospodje. Bravo, Šapčanko. Šabac, šabac. Da, ali sad moramo ovo da sklonimo. Zapravo možda i nećemo. Ajde, stoj. Ajde, možda nećeš da crtaš. Možda ćeš pantomimo, da vidimo. Ajde, vidimo. Mhm, Ljuba. Tražiš boju u studiju možda, jel? Dve reči. Dve reči. Crveno, crveno boju. Jel sam... Pa Ljubo! Čekaj. Još malo, možeš ti to. Crveno buci, usniti mrati. Ti si moja istina. Ti si moja istina. Ili, ili. Ili? Jel mogu... Boja. A crveno buci? Pa tako je! Dobro. Hvala. Znao je, nego me zezam. Pa zna, Ljuba, kako si igra igrica. Hvala, zahvaljujem. Nema čemu. Milice. Jaoj. Mico, Fioka broj 5. 1, 2, 3, 4, 5. Au. Na šta asocira? Šta može biti?
Pa, na... Na šta vam ja sam... Bravo. Šta je to? Pa šta je ovo planeta, mislim. Odnosno... Planeta Zemlja, tako. Dobro. Dobro. Koje si onda? Škole je školovala? Aha, pa srednja turistička. Pa to ti kažeš. Bože, ja sam... Umorna je. Ja sam umorna trenutno, a ja ovo jako loše igram i generalno u društvu. Uopšte ne mogu da upalim lampicu na vreme. To je super. Da, to je katastrofa. Ajde vidimo sljedeće, a možda je malo lakše, Fio, kada vidimo šta. Ovo? Aha. Ja. Izvuci i pročitaj. Da pročitam. Pošto lampice ne rade za predmete. Dobro, izazov. Otpevaj refren omiljene Dačićeve pesme. To je one što je svekar. Ajmo, Milice. 1, 2, 3, sad. Ovako, on ima više omiljenih pesama. Znamo. Ali, hajde... Hajde. Ko bi rekao čude da se dese, pa Miljacka mostove odnese. Da ne mogu tebi doć, da ne mogu ulicom ti proć. Bravo, Mici! Bravo. Bravo, bravo. Dalje, ovo je znači to bilo, sad ovo, jel? Ma jeste, šta je, gde ćeš, sad se okreni ka meni. Aha, okej. Okay. Ajde, ajde, ajde. Ja. Dobro. Dobro, da vidimo. Čija? Čija je ono? Zvijezda. Joj. E, ajde ovo da vidim kako je. Ljubina je pesma. Osam reči ima. Au. Trajat ćemo do dnevnika, sviđamo se. To je nešto na moj račun, Ivane. Osam reči treba objasniti, ajde. Ja, pa kako ja ovo da objasnim? Kažem ja. Ajde, nacrtaj. Nešto. Ne mogu da... Šta to se radi? Pritaj, je li ima na nekoj slici iza? Iza tebe? E! Ima, to je druga. 100%. Nije. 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 2, 4, 6, 8, 9. Nije. To su dve pesme, dva reda. Ovako, znači... ajde ovako. Ajde. Koju reč objašnjavaš, da im olakšamo? Drugu reč. Ona. Tako je. Druga reč je ona. Treća reč. Šta radi? Ona, Bože. Samo ona može živo da me vrati. Tako je, bre. Bravo. Bravo, Slavice. E, a sada pravimo kraći predah kada je druženje sa gostima u pitanju i idemo na modni žiri. E, iz vikenda u vikend ja ponavljam kada stojim ovde ili je magična kutija. Nije, ili je modni žiri, što jeste. I ovog vikenda sa nama je Marija Vitez i javne ličnosti. Ne bio vam ja u koži, dobar dan. Dobar dan. Proleće moje, otkriću vam jednu tajnu, ekskluzivnu, nećete verovati, foto plus video. Na Mariji se nalaze moje dve omiljene boje. Jednu vidite, a drugu ćete u nekom momentu vidjeti. Sto htjela mene da iznenadiš? Tako je. Tako je, i uspela si. A dobra je kombinacija. Ajde, da pričamo odakle je kombinacija, iz tvoje šta? Pa iz moje nove kolekcije, ovo je najjednostavnija moguća korset haljenica od eko kože, pošto pravo ne koristimo. Viš kako sam sve naučila. A kako ona zna pompezno da kaže, pa iz moje kolekcije, ovo je najjednostavnije. Ali jeste, vidiš, totalno je. Utkala sam ovde puno truda, rada, inspiracija mi je bilo, ne znam šta, ne kaže, ovo je najjednostavnija korset haljina. Pa dobro, ja sam skromna devojka, pa da. Ali izgleda božanstveno. Da vidimo koliko božanstveno izgledaju naše dragi javne ličnosti koje smo ove nedelje odabrali. Hajde. Jel živa nisi da vidiš šta su spremni? Ajde, da vidimo. Već sam vjernula. Ajmo. Ana Bekuta. Dopada mi se. Ovo je, pretpostavljam, bilo za snimanje emisije, jel' tako? Dobro, pretpostavljaš. I oni su svi tako malo tamo ležernije obučani, što mi je okej, jer to je njihov posao. Oni nisu na sceni, nego sede i okej mi je da budu ovako malo casual. Do pola sređeni. Tako je, do pola sređeni. Ja bih tako volela Anu da vidim u nekom dobrom crnom
kompletu, pantalone, sako, neka masivna onako ogrlica, neka onako poluopuštena punđica sa loknicama, mislim da bi je to super stajalo, znaš. Ana, beleži se. Da, uvek mi je tako opuštena, ali lepo je, ovo mi je sve super i super mi je iskombinovala torbicu i ovaj animal print košulje, dobro mi izgleda, lepo. Negovana je jako. Negovana, bravo, Ana. Kombinacija dva. Ceca, ovako stalo. Odlično. Ceca u belom, crnom modelu i evo sad, ova varijanta na njoj, meni super izgleda. Lepo, lepo ovo. I sve lepo. Tim jednostavnim, da, kombinacijama. Šiške odlično stoje, mislim da sam to već jednom komentarisala. Više puta. Više puta, okej. Baš mi se dopada kako šiške stoje. Ja volim ovaj safari fazon, volim ovu boju. Odlično je, nema grešaka, mislim. Ako nema, onda nema šta da radim. Ovo su totalno jednostavne kombinacije. Nemam ja tu puno šta da komentarišem, ali lepo izgleda. Samo da pohvališ. Pa dobro, lepo je hvaliti, stiglo proleće davno. Bravo. Više sam lepo raspoložena danas, zato hvalim. Da, idemo onda u to ime da ne kvarimo kombinacije broj 3. Da li je i tu isto tako? Pa dobro, i Milina mi je tako. Okej. Već sam komentarisala ove pantalone i ovaj odabir obuće, ali je bio sa... Hoćeš reći da je dva puta obukao iste pantalone? Iste, pa dobro, to šta. Šalim se. Ali, prošli put mi se nije dopalo zato što je imao, čini mi se, narandžasti sako, pa su mi patike odudarale. Sada mi ne odudara zbog košulja, ali opet mi ovo nije najsrećnija kombinacija. Ajmo treći pokušaj, nek probao sa belom košuljom i belim patikama. Znaš kako će to dobro da izgleda? Pantalone znači da ostanu mili. Onda neko ostanu pantalone. Pantalone ostaju bela košulja, znači može ovakva bela, može i skuplja bela. I može ovakva patika. Tako je. Vidjet ćeš posle. Biće super. Do tad sam ja pogodaka, on je... A dobro, okej. On je tu. Sljedeća kombinacija. Saša Popović. On ima bele patike. Tako je. I ja moram da pohvalim Saleta jer više nema onih natpisa da se to vidi, da to vrišti brand marka. Ja sam baš protivnik toga. Baš ne volim to, iskreno. Tako da mi je ovo okej. S tim što ovaj kajiš mi užasno bode oči, nekako nije trebao da bude tu. Nije trebao uopšte kajiš da stavljaju ili je trebao neki totalno drugačiji odabir kajiša. Ako su to patike koje ja mislim da jesu, a nisam lepo uspela da skontam, ne dopadaju mi se. Jer i na njima vrišti brend. Ja, pa dobro, ne vidimo. Mislim da su one Louis Vuitton, znaš na koje mislim? Nećemo brend, poslušamo fakturu, da. Ali to nešto što s tebi ne... Ne volim da vrišti, ne volim da to piše. Dobro. Znači, kajiš ništa, patike ništa. Kajiš ništa, patike, ako su to te, možda greši, možda nisu. Uz celu kombinaciju ide, nije greška. Da. Ali pohvala za... Mogu je da skine kajš i ovu majicu preko, ali može? Tako je, mogao je. Ja, Gaja Couture. Malo to ležernije da padne Gaja Couture. Da vidimo peti šta je Couture, neki šta je... O kome se radi Sneki Đurišić? E pa dobro, ti znaš da ja iz emisije u emisiju Snežanu uvek pohvalim. Zato što mi je nekako uvek svedena, uvek mi je dama i ona mi je izuzetno negovana žena i ja volim kako se ona obuče. Dobro. Baš mi je nekako kulturno uvek, jel da? Jest. Slatka je mnogo. Dopada mi se. Dobro. Ajde. Pa Ceca mi je pogodak. Dobro. A promašaj... Ja ne znam šta bih ti rekla, znaš da mi niko nije nešto loše bio obučen. Češ kao po starom dobrom običaju i nekog muškarca dukanališ. Neka bude Saša Popović. Kad nemaš koga dukanališ ti u kanalima muško, onda ravnopravnost, ali dobro? Dobro, nema veze, mi smo ovako lepi. Tako je, mi smo prizvali. Kako bi nas ocenio? Mene 10, salim se Bogu. Mi smo ovako kao kombinacija 10, mi smo divni, ja ti se zahvaljam. Mi smo pogoda godine. Mi smo pogoda godine i ti si pogodak i ova emisija je pogodak, a mi se vraćamo na goste koji su, složit ćete se, pogodak godine takođe. A posle modnog žirija navikli ste da imamo i našu sjajnu Mašu Kostić, koja je ovog vikenda neku jako interesantnu javnu ličnost stavila na sladak izazov. O kome se radi i šta je u pitanju, gledate u nastavku. Zdravo svima i dobrodošli u Mašin izazov. Sa nama su danas članovi benda House Blend, Nihat i Aleksandar, koji su sarađivali sa mnogim javnim ličnostima na različitim projektima. A sada ćemo saznati koliko se oni zapravo razumeju u dešavanja na javnoj sceni. Danas imamo posebna dva gosta.
U pitanju su momci iz House Blenda, znači band House Blend, je li tako? Nedavno ste objavili pesmu Falsifikat, ako se ne varam, i ona je stvarno izazvala, pa mogu reći, boom, kako se zove na muzičkoj sceni. Kakav je to falsifikat? Da li je to neka lična priča? Šta se tu dešava? Za Mašin izazov otkriće. Nika Petonji, frontman, pardon, nije frontman, osnivač benda. Falsifikat je nastao kao tema u kojoj svi mogu da se pronađu. To je veza u kojoj stvari ne funkcionišu i kao što tekst sam kaže, sumorno naliče sreće, izgleda sve na izgled da je dobra, u stvari ništa nije. Tako da, eto, to je neka onako vanvremenska tema, tako je nastao falsifikat. Izazov je sledeći. Ja sad imam ova dva štapića i sasvim je sve jedno da li ste srećni ili tužni kada budete to okretali. Svako će dobiti po jedan. I sada je, i bit će 10 pitanja. Ja ću vam postaviti pitanje i vi treba ko prvi podigne, kako se zove taj, naravno, dobija reč i imate 10 bodova. A onda ćemo vidjeti ko je bio najbolji u tome, pa da vidimo koliko se zapravo upoznati sa ovim nekim drugim delom showbiza. Jel može? Ne idemo u minus, ne? Nema minusa, nema negativnih bodova. Jel može, momci? Ajde da probamo. Ajmo. Prvo pitanje. Koja pevačica je napravila nezapamćeni uspeh svojim koncertima u regionu? Bio si brže, izvolite. Aleksandra Prijević. Tačno, idemo dalje. Koju legendarnu rečenicu je Ana Nikolić urezala Rasti na auto? Ajde, izvoli. Adio amore. Mnogo si fin. Kaže, ja sam p***o Ana. Koliko brakova je do sada imala Nataša Bekvalac? Ajde. Reci, izvoli. Tri. Da. Svaka ti će, jesi ovo znao ili si... Tičite, thank you. Po kom novom biznisu je poznata Lepa Brena? Ajde. Ima liniju svojih hula hopki, čarapa, je li tako? Kako se zove rodno mesto Darka Lazića? Rodno mesto? Mora da probamo. Izvolite. Šabac. Brestač. Brestač. I za kraj, koja je popularna mlada glumica, a supruga fudbalera je majka četvoro dece. To znam. Ajde zajedno. Idemo, 3, 4, sad. Mirka Vasiljević. Bravo, momci. Bili ste sjajni. I 5-5, stvarno sam brojala i ovo sad nije zbog izazova kao hi-hi 5-5 da budemo fair, nego stvarno 5-5. I momci, za kraj pitanja. Koga biste vi izazvali na ovaj izazov? Pa pošto... Da kažem, to je osoba s kojom sam ja počeo celu saradnju, ja bih Gocu Tržana. Jednog kolegu bih ja izazvao, kojeg jako gotivim, čiju muziku mnogo gotivim, a on se zove Mirza Selimović. S jedne strane Goca, sa jedne strane Mirza. Da, a vi smišljate pitanja. Fair. Hvala vam puno što ste bili u izazovu. Radujemo se vašim novim projektima i to vas nisam pitala. Šta dalje očekujemo? Očekujemo, nadam se, duet negde na početak leta, recimo, oko juna očekujemo duet. Imamo još jedan cover koji ćemo uskoro izbaciti, tako da je to svašta nešto lepo od nas. Ovo je očekujemo. Tako je. Hvala vam, momci. Vidimo se onda na novim projektima, novim izazovima, a možda i na kafu, što da ne. Hvala lepo, momci. Dragi gosti, stigli smo do kraja današnjeg druženja. Meni je bilo jako prijatno. I meni isto. Ja sam uživao. Jako je bilo zanimljivo. Pre zabavna je mislim. To je najbitnije bila, mislim. Hvala puno. Ljubo, je li vam bilo lepo? I ovako, prvo, dok sam putao iz Šapca, mislio sam da je aprilska šala. Da je aprilska šala, pošto je prvi april, normalno. Dobro. Rekao, niko me ne zove još. Aha, da potvrdi gostovanje. Jeste tu, jeste, znaš, ono. Daleko bilo. I ja, ali nema veze, mislim, tako sam ja mislio šta sad. Bože moj, da je bilo. Pa jeste, aprilska šala, pa šta, april, li. Genijalan. Vidi ovako. A prvo, drago mi je što sam prvi put kod vas u emisiji i dobro si vodio ovaj program. Hvala puno. I u ovoj emisiju. A treće, drago mi je što sam sa dve lepe dame, zgodne dame, znači to su moje Šapčanke, znači
Moram tako da kažem, Milice, izvinimo. Ne, pa ja se uopšte ne ljutim na to. I tako mogu da kažem da ipak o njima nikakvih tračeva nema. Nema. Nema, sigurno. Znači, ja u slobodnom vremenu mogu da radim šta hoću, šta to koga briga. Je li tako? Šta hoću da kažem? Da je Slavica potpuno ispravna u svom domenu i drago mi je što ponovo se vraća da razvali ovu naciju. Ono me napao, hvala puno. Da ti kažem. A Milici želim, znači, stvarno, pred njom je karijera velika. Sigurno. Peva opasno, mogu ti reći. Znam. Evo, ja ću samo da kažem nešto. Prvo ću ja da otpeva, pa će ona posle mene. A ja ću samo reći, otišla je! Kako ide veš? Čekajte. Iz života. Otišla je bez jedne reči. Otišla je bez jedne reči. E, to je. Bravo. Bravo, bravo. Ali čućete uskoro. Da, da. Aha, dobro. Ništa. Nego nisam znala šta Ljuba je želeo da kaže, ali sad sam skapirala. Razumeli sam, da. Slavice, držim palče da sve bude kako planiraš, kako želiš, i privatno i poslovno. Hvala. I DJ škole, i privatni deo, i nove pesme, da se desi ta turneja. Zašto da ne? Zašto da ne? To bi bilo fenomenalno. Još se zahvalim tebi na pozivu, takođe i Ljubi, jer moramo da kažemo da je Ljuba birao goste. Tako je. Jeste, Ljuba. Ove, da, i da mi bila čast, iako ne stižem privatnih obaveza da gostujem, prosto ovo nisam mogla da odbijem. Prvo iz poštovanja prema takoj jednoj živoj legendi, što je Ljuba Aličić. I naravno onda zato što sam ja iz njegovog grada. To jeste, mi smo iz istog grada. Mi smo iz istog grada. Da, takođe, evo, saznala sam da je i Miličin otac iz Šapca, tako da je super jedna ekipa. Vidjeli ste tu šabačku energiju. Možete samo zamisliti kad bi se mi našu kafani usre Šapca. Šta bi bilo? A i nisi mogla da odbiješ zato što je voditelj ovakav kakav jeste. I takođe, Ivan, iz poštovanja prema tebi. Srce. Ali moram ovog da kažem iskreno. Normalno, pa, jasno ko dan. Hvala vam puno, uživao sam u razgovoru, verujem da će i gledat ću živjeti. Hvala vam još jednom. Hvala Ivane tebi i hvala ovim kamermanima. Tako je. Bili su sjajni, normalno svoj organizaciji. Zahvaljujem se i bit će još toga. Bit će, samo zdravlje Bože. Hvala vam. Ja moram da kažem da mi je bilo čast i zadovoljstvo da što je Ljuba želeo da gostuje. Ben isto. Normalno. Sa njim u emisiji, takođe naravno i sa Slavicom. Mi smo se skroz skontale. I meni je bilo drago i hvala vam puno što ste bili moji gosti. A hvala puno i vama što ste nas gledali. Ostanite uz naš program, a mi se vidimo ponovo za nedelju dana. Prijetno.